Drago mi je da sam među vama danas. Ono što povezuje deo mog rada i ovo naše okupljanje je upravo naslov ovog časopisa, doduše u množini, on se zove Perspektive, a ja sam sa nekolicinom prijatelja iz regiona već, boga mi, celu deceniju, jedan od koautora televizijske emisije koja se zove Perspektiva. To radimo Edo Majka, Remi iz Elementala, Brana iz Dubioze i ja sa jednom producentskom kućom iz Sarajeva koja se zove Mebius. I šta je ideja? Ide se po čitavom regionu, razgovara se sa mladim ljudima, sa srednjoškolcima, sa studentima i studentkinjama. I o čemu se razgovara? Koncept te emisije je u stvari u dvostrukosti te reči perspektiva. Ona s jedne strane može da znači, da tako kažem, koje su nam šanse za budućnost, ono kad se kaže koja nam je perspektiva za to i to, a ima ono drugo značenje koje se tiče ličnog pogleda na stvari. Dakle, iz koje perspektive ti gledaš na bilo koji događaj. Ono što emisija pokušava da uradi jeste da spoji ta dva značenja u jedno. Dakle, da probamo da dokučimo kakve su nam šanse za budućnost, a na osnovu onoga što je tačka gledišta mladih ljudi. Ovo što smo čuli u uvodu, da sad ne ponavljam, vama je jasno da nam je sredina prilično zagađena u svakom smislu te reči i počeo bih, eto, baš direktno od toga što nam je današnja glavna tema. To je taj, zaboga, odnos prema prošlosti, fraza koja se već pomalo ishabala, izlizala. Zanima me, i da, nisam rekao glavnu stvar, u toj emisiji pokušavamo da izvedemo istu stvar koju i danas ovde, a to je da probamo da napravimo jedan prostor gde će se ljudi osjećati sigurno i bezbedno da kažu ono što misle, da učestvuju u dijalogu, ne nužno s tendencijom da se slože. Dakle, imamo prava da se ne slažemo, ali je ideja da se malo vrati ono što nećete videti u Skupštini Srbije, a ni okolnih zemalja baš mnogo, a to je kultura dijaloga, kultura slušanja, drevna disciplina da izdržiš da slušaš sagovornika do kraja, da ga ne prekidaš, nego da razmišljaš o argumentima kojima ćeš potkrepiti svoje neslaganje i to je naravno potpuno legitimna stvar, možemo da se ne složimo, ali bi trebalo da malo vežbamo slušanje. Da, sad nazad na ovo što nam je tema, kažem, ta već uveliko ishabana fraza, odnos prema prošlosti. Prvo bih vas pitao, onako najpoštenije, šta je vaša, ako možete da ulovite baš mikroemociju u trenutku kad neko povede ovu temu, šta prvo osetite u smislu, jel vas smara, jel ste iz fazona, jao ne, opet ovo, neću vas pitati da li se neko baš raduje kad se otvore te teme, siguran sam da ne, ali to, kao da li postoji svest o tome da je važno, iako je to verovatno mučan razgovor, ili je to nešto što je prosto dosadno, nešto što smatrate da treba već jednom da prestane, a onda ćemo probati da popričamo o tome kako bi svet izgledao kad bi se zapravo odjednom prestalo, da kao sad apsolutno svi ućutimo na tu temu. Imam svoje mišljenje o tome, mada nisam ovde da vas indoktrinišem time, ali čuli ste u uvodnoj reči, meni se čini da ne možemo da postignemo konsenzus da umuknemo apropo prošlosti, jer samo kad prođete prestonicom vi ćete videti vrlo jednu onako ikonografiju prošlih dana koja takođe nešto nekako komunicira s vama. Da pretpostavimo da jednog dana sve to prekine i stane gde bismo bili. Ali ajde pre toga, ovo prvo pitanje. Šta je vaša mikroemocija kad se tema prošlosti pokrene na ovakvim druženjima kao što je ovo danas ili kad se desi, da li se uopšte dešava da kao sedite s vršnjacima i vršnjakinjama i neko kaže, ej, kao spomene bilo šta osetite tada? I premda mi na diplomi piše da sam profesor, neće biti prozivanja ko treba da odgovara, nego se javljajte sami, to bi nam silno značilo, jer to je ideja ovog skupa. To, samo nam treba da neko probije led, posle ide lakše. Izvoli.
Da, ali ovako kada je na ovakvim skupovima, mislim, s jedne strane sam i uzbuđena, znači uvek čuti nešto novo, kao uvek, neka mi se ne desilo da izađemo da ne čujem nešto novo, tako da tada zainteresovana sam, ali za ovaj drugi deo pitanja zaista ne znam, jer kao vrlo retko mi se zapravo dešava da sednem, ajde kažem, s mojim vršnjacima na kafu koji kao nemaju baš nikakve veze s tim i da samo krene ta tema. Jedino ako je... Da, izvini što ti upadam u reč, nisam ni zamišljao da nemate bolju temu, ono kao, šta mislimo o ratu u Bosni ili u Hrvatskoj, ne to, ali recimo, ako putuješ, pa sretneš vršnjake ili vršnjakinje iz drugih zemalja, pa da li se tad ta tema otvori, kako se otvori i šta tad osetiš? Pa većinom ako se otvori vrlo kratko i onda čim dođe do nekog dela gde se najmanje ne slažemo, onda se to odmah prekine, tako da to je neko moje iskustvo. Ne dođe dalje od toga, čim bude neka neprijatnost... A šta bude posle toga, jel se kao prekine druženje ili samo nastavite dalje, ali to ignorišete? Ignoriše se otprilike, tako mi deluje, samo ignoriše se nastavi se priča o tome, to je neka tema koju ne otvaramo i to je to. Ja pokušam nekad s nekim ljudima, ali deluje mi kao da je ako neko zacrtao da o nečemu ne želi priča i da ne želi menja mišljenje, to je to otprilike. Ne možeš ga naterati. Naravno, ali, dakle, tvoje stanovište da to ne remeti druženje? Zavisi o čemu se priča i zavisi koliko je neslaganje ili je samo neko neinformisan, na primjer. To su nekako potpuno drugačije stvari. Ok. Da li bi podelila sa nama šta je tvoj lični stav o temi kao takvoj, ne sad nužno šta misliš o ovome i onome, nego uopšte kao da li ti smatraš potrebnim da se o tome razgovara ili kao malo si u bloku, što bi rekli gejmeri, ovi što igraju borilačke igre, kad čuješ tako nešto. Pa s obzirom da sam uzela prvo mikrofon, Da. Možda pitamo posljednju osobu, ali da, mislim da je važno pričati dalje i nekako da se to nastavi koliko god godina prošla. Ok, hvala ti. Te čujemo dalje. I da, nema prozivanja, a nema ni ustajanja kad odgovarate, osim ako vam je zgodnije da ustanete, ali kako god je vam udobnije. Pa ja se na neki način osjećam usamljeno i izolovano kada je ta tema u pitanju, ali ne zahvalno to reći sada u ovom trenutku kada se svi posvećujemo toj temi, trenutno ovde, ali inače neko kolektivno stanje svesti. Mislim da smo, na primjer, mi u Srbiji imamo svoju neku stranu priče, odnosno određena grupa ljudi, u regionu je druga strana priče, tako da u nekom trenutku bude jako konfuzno i u šta verovati i kako se osjećati, ali ja se uvijek osjetim nekako u nekom trenutku besno, ali uglavnom usamljeno, jer smatram da nema dovoljno razumevanja za ovakvu temu. Posebno sa vršnjacima nikada ne pronalazim, odnosno retko kada pronalazim neko razumevanje i poistovećivanje. Svi su previše ogorčeni, ali i zatrovani jako sa loše strane. Ok, a kad si rekla ogorčenost, koja vrsta ogorčenosti, to jest na šta su po tvom mišljenju ljudi u tvom okruženju ogorčeni? Pa ogorčeni u smislu da ono što su čuli iz jednog određenog vida medija ili od svojih roditelja i onda su automatski poverovali u to, tako ogorčeni su na nešto što se podrazumeva da budu ogorčeni. Izvini, to je suština mog pitanja. Da li su ogorčeni zato što se slažu sa onim što su čuli u medijima ili su ogorčeni zato što se ne slažu sa onim što su čuli? Prvo, mene rastužuje zato što se slažu sa onim što su čuli, a to uglavnom nije relevantno ili nije fair, ali oni onako po defaultu se odmah poistovećuju sa tim samo zato što je to neka suprotna strana, ako mogu tako da kažem. Ok, hvala ti. Pa iskustvo je donekle slično, samo mislim da postoji razlika verovatno između mladih ljudi koji su barem neki deo ratova se koliko toliko zahvatili i sećaju se, koji su preživeli, imaju neke, navikli su, znaju kako se pričalo o njima još dok su bili mali, još su sve te rane bile sveže, koliko toliko kad su već mogli da razumeju neke stvari i mladih koji su rođeni posle, i to dosta posle završetka ratova i koji jednostavno nemaju tu istorijski okvir i tu narativ s koji su samo čuli, ali nikad nisu proživeli.
uvek je jako su teške te tematike pokretati u društvu, naročito ako je u društvu postoji jedan dominantan narativ koji je zastupljen većinski. Kad kažem društvo, ne mislim na društvo kao celinu, nego na društvo kao prijatelje. Ali i na društvo kao celinu. Celini, naravno. I onda se, nažalost, i mi u našim ličnim životima znamo sa kim možemo da pričamo o tim temama, ko hoće da čuje, ko hoće da čuje i neki drugi narativa koji je jednostavno previše duboko programiran i prihvatio sve narative koji jednostavno jako teško ga je posle izvući iz te rupe u koju je zapao i generalno takvi razgovori imaju da budu jako agresivni i jako neprijatni i nažalost na svako, kad god se tako nekom dominantnom narativu se stavi izazov, reaguje se emotivno i može da dođe do jako neprijatnih situacija. A reci mi samo još, jedna stvar koja je meni jako važna pri ovakvim druženjima je da obavezno pitam ljude za iskustva suprotna tome. Dakle, to kao koliko putujete, koliko, ovo što sam tebe malo čas pitao, koliko srećete vršnjaki i vršnjakinje iz drugih zemalja, kako ti susreti izgledaju i da li imate da podelite neku lepu priču, jer da ne bude da samo problematizujemo, nego da vidimo jel postoje situacije koje kao izgledaju dovoljno vedro, a onda bi potpitanje bilo da li druženja koje su vedra bivaju takva zato što se preskaču ove teme ili zato što se podrazumeva da prosto vi nemate ništa s tim i da ništa niste krivi i da nije vaša priča. Dakle, da li se prećutno to odbaci ili se odbaci kroz razgovor pa se onda ide dalje? Ja mislim ako pričamo o druženju ovakvom casual, običnom, da izađe se negde na piće u nekoj velikoj grupi, to i može, ali prijateljstva i razumevanja, ja mislim da ne može da dođe bez otvaranja ovakvih tematika, zato što su sve što se dogodilo, sve to nasleđe, raspada ratova i svega je jako dosta teško i dosta nas pritiska, sve nas mlade i onda ja mislim jednostavno da može dođe do prijateljstva, ali nažalost to je između ljudi koji imaju jako slične stavove, jako slične vrednosti po tim i podjednako dobro, bar to kao da počnemo od nečega. Podjednako gledaju na događaje koji su se desili i vrednosno ih gledaju. Jel, ja to volim da kažem, ljudi koji agresivno reaguju sa obe strane, to je samo dva naličja jednog istog novčića i oni su samo odrasli sa istim narativima, samo su žrtve i zlikovci zamenjenim uloga. Koliko često ti imaš prilike da putuješ u Republike bivše Jugoslavije i da li poznaješ ljude tamo? Pa, moj malo i specifičan, ja sam imala izmešane porodice, tako da iz Bosne imam tamo rodbinu. Često idem, ali kod njih vidim, i čak i u mojoj porodici, vidim, kada pričamo stvari koje se njima sviđaju, na koji su oni naviknuti, koje narative na koji su oni navikli, to je onda sve super, sve je super. Malo se zagrebe ispod površine da se i priča o nekim narativima za koje one nisu spremni da prihvate i to onda nastaju problemi. Ok, hvala ti. Još neko? Ajmo da čujemo još nekoga, pa ćemo da polako probamo da širimo temu i da uđemo u detalj, ali bilo bi lepo da čujemo još nekoga pre toga. A to ti samo vratio mikrofon, ja mislio dao ti da ga daš nekome. Ništa, baci ga u masu, kao pa ko uhvat bidermare mikrofon. Ajmo da čujemo bar još jedno mišljenje, otvorite se ljudi, zato smo tu. Nije ovo predavanje, ovo je razgovor, tako da... Doći će do prozivanja ako se ne javite sami, to je, mislim, poslednja mera, ali ako mora... Ok, ostavit ćemo prozivanje za kasnije, ali u sledećem cugu ćemo pribeći tome ako se niko ne javi. Kad smo razgovarali i pripremali se za ovaj razgovor, pojavilo se to jedno pitanje koje onako malo deluje blesavo na prvi pogled, a u stvari čini mi se da vrlo ima veze sa suštinom, ili bar je teren za dobru polemiku. A to je pitanje
ima li uopšte budućnosti ako nas ne zanima prošlost? I kad vas to pitam, nisam siguran šta odgovor može da bude. Možda ima, možda prosto stvarno kao ovo što sam rekao u uvodnoj reči, prestanemo da pričamo o prošlosti i onda nas možda čeka nekakva super budućnost jer se više ne bakćemo tim stvarima. A možda nas upravo zato sapletu što smo ih gurnuli po tepih. Šta mislite o tome? Dakle, ima li budućnosti ako proglasimo da nas više ne zanima prošlost iz 90-ih? Da li to možemo na taj način da postignemo tu perspektivu ili ipak moramo da pričamo? Sad je novi krug, sad i vi što ste govorili, smete govorite opet, ura. Da, istim redom, da. Pa, mislim, to ne bi imalo smisla, jer ne možemo samo da prestano pričamo o nečemu, ako svuda okolo imamo podsjetnike toga. Imamo kao 90. nisu bile pre 3 veka, kao i dalje su tu mnogi ljudi koji su bili tada i dalje je tu sve što nas podsjeća, to su spomenici, to su zidovi, to kao, ne možemo samo prestati da pričamo o tome i kao i dalje je tu. Tako da ako se od nečega ne može pobeći, nema smisla. Okej. Ustaljenim stopama to. Donekle se slažem i ja delim stav, što je rekla devojka sad malo pre, ali takođe sam jako dobar, vrlo svestan i gledam po primjera mog društva i mojih ljudi, koji jednostavno to se desilo, ajde idemo dalje, mene to, ja stvarno ne želim više da citiram njih, šta su meni rekli kad god smo tako neke, ja više ne želim da se bakćem stvarima s kojima nikad nisam imao veze, ja želim da završim fakultet, da se zaposlim, da živim normalno, zašto ja sad moram da razmišljam o tome šta je dalje Hag i šta je Kosovo, meni je više muka od svega toga, ja samo želim da nastavim sa mojim životom, da normalno živim, a ne da stalno gledamo u prošlost, jer citiram, Srbija se stalno vraća u prošlost umesto da ide napred. I onda, ja ne slažem se sa tim, ali razumem da takvi ljudi potpuno tako razmišljaju da je jednostavno taj pritisak možda koji osjećaju ili sve probleme iz prošlosti koji još nisu rešeni, a u Srbiji mi to vučemo 300 godina pa se raspravljamo o događajima, a ne o događajima pre 30, još ni drugi svetski rat nismo završili kako treba. Ja razumem zašto ljudima koji se osjećaju da je to jednostavno previše problema, da oni ne mogu nikako da utiču na to i samo se trude i odlučuju da neko svoje mentalno zdravlje zadrže i da samo gledaju kao konji koji imaju sa strane gledaju ispred sebe i uopšte se ne osvrću nazad. Što je možda, ja sam nekad sklon da pomislim da to nije sužavanje vidika, nego upravo širenje. Jedna od verzija rešenja problema, to smo se s vremena zafrkavali neki prijatelji i ja, da će kao sve ovo da se završi ne tako što se suočimo s prošlošću i raščistimo sve što ima, nego tako što se pojave nova deca koji to ne zanima, koji niti mrze koga, niti neko njih mrzi, super su kad se sretnu, zato i potežem tu temu, da kao meni, nije mi isključeno da to može i tako, ali se ponekad pribojavam da to neće baš tako ići, jer ambijent u kom živimo neće da te ostavi na miru, da te bude baš briga. Ja se slažem s tim kad bi došla deca koja baš ih briga, ne mrze nikoga, ali nažalost od malena dobijaju jedan lunch paket od obrazovanja, kulture, načina sredine u kojoj su odrasli i kako narativima koji se priča, o kojima se automatski ih se guraju u jednu stranu koja je malo više desna, ajde se tako izrazim, i jednostavno to bi bilo super kad bi imali jedno neutralno ili kad ne bi imali ugrađeno u sistemu u kojim oni odrastaju taj jedan dominantan narativ koji oni poslali, zato što kao mladi ljudi, kad se dolazi sa svih strana, ga jako lako prihvate. I ja mislim da to je problem te stavke, kad bi se došli mladi ljudi, da, ali takvi mladi ljudi ne dolaze u vakumu, ne dolaze da nisu iskusili i postoji, to je transgeneracionalna trauma, narativi koji vuku i od roditelja, babe, dede, prijatelja, okruženja, koji direktno utiče na njih. I onda mislim da je to, ja to kažem i mojim drugarima, da to zabijanje glave u pesak i kumbaya, sve super, sve će biti dobro, jednostavno nije neko rešenje, zato što dok
jedna strana to radi, druga strana samo nastavlja da pumpa jedno te iste negativne narative koji traju već 40-50 godina na ovim prostorima. Da, pa to je moj utisak i volio bih da sad tu temu otvorimo. Šta je ta nulta pozicija, ta platforma, ta pista s koje mladi ljudi danas uzleću u šta god bilo njihovo mišljenje? Jer moj je isto utisak da u duhu prethodno rečeno, kad bi to bila, što se kaže, pozitivna nula, gde te stvarno sve to ostavi na miru, da ti možeš da odlučiš šta je tvoj sentiment prema bilo čemu, pa i prema ovim temama, to bi možda i vodilo rešenju. Međutim, ne samo kod nas, nego u celom svetu, ta nulta pozicija je prilično jedna onako desna pozicija zapravo, a u ovim našim zemljama koje se danas zovu regionom, a nekad su bili zemlje u kojoj sam ja recimo rođen, Jugoslavija, dominantno je to da, dakle, ti si već, tvoja nulta pozicija je već opredeljena, ti možeš sad samo da nastaviš tom trasom ili da, što mislim da ima žestoke veze s time što ni jedna od političkih elita u XU nije i neće da objasni mladim ljudima da patriotizam i nacionalizam nisu sinonimi u najmanju ruku od Drugog svetskog rata pa nadalje, ako su pre toga i bili. Dakle, da to, i ja sam više puta uhvatio sebe da kad kažem to kao nisam nacionalista, da u stvari mi prvo imamo lingvistički problem, da jedan deo ljudi ne razume šta si rekao. I tu je prostor za manipulaciju, razume da si ti kroz to kazao mrzim sve što je srpsko i tako dalje. A dakle, zato što ne znaju tu finu, ali vrlo bitnu i ne baš tako malecnu razliku između toga šta je osjećaj ljubavi prema svojoj zemlji i svom narodu, a šta je pak ono što od, kažem, Drugog svetskog rata pa nadalje zovemo nacionalizmom. Izvinite što sam odužio. To nam je sledeće pitanje. Šta je baza? Šta je ono što po vama, a možete i na ličnom primeru, mlada osoba ima, na primer, po završetku srednje škole ili čak osnovne, ako hoćete? Šta je taj osnovni paket koji ti imaš apropo saznanja šta se ovde uopšte desilo i zašto smo tu gde smo? Izvoli. Se ovo čuje. Ja bih samo prvo se nadovežao ovo što je Vanja pričao i ja se to možda malo i ne slažem sa Anom i Vanjom. Ja mislim da je, neko imam puno razumevanje i mislim da je u potpunosti legitimna opcija da nekoga u velikoj meri ne interesuje ono što se desilo u bliskoj prošlosti njegove zemlje. Zato što mislim da je, pogotovo za generacije koje su rođene nakon rata, to dosta opterećujuće da ti nekoga ne primoraš, ali da ga uvedeš u to i celu tu priču, jednostavno neko neće da se opterećuje toliko. Pogotovo kad onda pogleda i shvati da 30 godina je prošlo od finalnih završetka svih ratova, nije se puno stvari desilo. Nekako konsenzus u društvu i dalje je zatrovan nacionalizmom, pa se onda nekako čini da je to kao neka konstanta. I sada možda govorim pesimistično, nije mi to poenta, samo hoću kažem da neka kiša je napolju, možeš slobodno. Da, tako samo ću kažem da razumem te ljude. A ovo drugo pitanje koje si postavio, zvezano koja je ta nulta pozicija, mislim da su to uglavnom ti prostori u kojima mlade generacije sazrevaju. Dakle, škola, porodica, u posljednjih par godina ulica, bilo šta što se čuje iz medija, iz politike. Ali kako glasi to? Aha, kako glasi taj dominantni narativ? Da. Pa taj glavni narativ predstavlja svoju zemlju kao najveću žrtvu. Uopšte se ne uzima u obzir da postoji onaj drugi, da je taj drugi postoji, da taj drugi nešto misli. Mislim da je to nekako mladim ljudima skroz neka desna dimenzija da kao je postoji Hrvatska, postoji Bosna, oni imaju svoje narative, oni imaju isto svoje mlade ljude koji misle nešto i rade nešto, imaju nekakav odnos prema 90-ima, tako da ta perspektiva nikako ne postoji ni u porodicima, ni na časovima, ni u udžbenicima. Striktno je to gledano iz jedne nacionalističke perspektive, tako da ako neko opet ne želi da prihvati taj teret na sebe, da pokuša da izađe iz tih okvira, što je skroz legitimno, skroz fair, ljudi imaju mnogo veće brige, socijalne, materijalne, nego da ulaze u ovako neke stvari, oni će ostati ka tome. Ka tom dominantnom konsenzusu, da nema drugog, da je tu Srbija jedina, da on ima najveće heroje, da ima najveće žrtve i da je krivica uvek u onima drugim. I da oni što nas koči nismo mi, nije ono što se nalazi u našoj zemlji, nego su uvek oni drugi. A šta misliš da samo još jedno potpitanjce? I sad imaš nekoga ko ima godina koliko ti,
i pokušava, zainteresovao se ili zainteresovala na bilo koji način da malo izađe iz tog rama koji si ti sad odlično dao i proba da sagleda neku drugu perspektivu. Što znači da možda nismo baš najbolji na svetu, možda smo i mi nešto skrivili, i drugi, ali i mi, i sad kao to treba prihvatiti. Kako ti gledaš na to prihvatanje? To jest, da li to znači da sad ja treba da prihvatim da sam ja nešto kriv, ako pričam o tome da je neko negde za nešto bio kriv, ili misliš da se može prihvatiti istorijska činjenica bilo koja, a da se ne prenese na osjećaj lične krivice? Mislim da konkretno kod jugoslovenskih ratova baš i ne može. Zato što ako ti od starta prihvatiš da si ti Srbin i to je element tvog kolektivnog identiteta, to tvoje srpstvo je automatski povezano sa nedavnom prošlošću tvoje zemlje. Tako da ne verujem u kolektivnu odgovornost, naročito one generacije koje su rođene nakon ratova, u kolektivnu krivicu, ali mislim da kada se već uspod i iskoračiš iz okvira i sad znaš nešto i znaš neki nepobitni istorijski fakat vezan za 90. Meni se čini da ako si ti stvarno povezan sa tim nekim svojim kolektivnim nacionalnim identitetom, ti ćeš morati da se suočiš s tim i ti ćeš morati da ostiš neku odgovornost za to. I mislim da imaš odgovornost za to kako se onda postavljaš prema tome što ti znaš. Jer onda ne možeš više da ignorišeš, onda nekako moraš se suočiš s tim. I to nije samo kada se priča o suočavanju s prošlošću, nije to samo društveni proces, to je jako individualni, psihološki proces. U zavisnosti koliko ti doživljavaš to svoje srpstvo. Mislim, koliko si ti povezan sa tvojim nacionalnim identitetom. Mislim, to varira kod ljudi. Okej, da, ali čini mi se da kod toga, tu bih ja napravio razliku između osjećaja odgovornosti za znanje, sa znanjem koje smo dobili, i osjećaja odgovornosti za nešto što se desilo pre nego što sam rođen. Dakle, ja sam sad odgovoran kad nešto znam da vidim šta ću s tim znanjem. U tom smislu odgovoran sam za ono što sledi nadalje, ali recimo moje osjećanje nikad nije bilo da mogu da budem kriv, ma kako bio Srbin, ne mogu biti kriv za nešto, nisam digo ruku kad se za to glasalo, nisam bio ni tu tad, na primer, vi niste, mi jesmo, ali svejedno, znaš, recimo, pošto smo ovde da ovo učinimo malo i ličnim, i budite slobodni vi da podelite šta god hoćete, moje sećanje na 90. nije bilo sećanje na dom u kom se veliča bilo koja strana, nego je moje detinjstvo Ćale koji gleda dnevnik i redom psuje Slobu, Miloševića, Tuđmana i Aliju i pita se šta li mu je s prijateljima koji žive u tim zemljama. Dakle, u suštini, hoću da kažem, čak ni ako si bio tu u to vreme, ne znači da si se slagao sa time. I ono za što se ja lično borim, to se odavno pretvorilo u ličnu borbu, je da to mene ne čini manje pripadnikom mog sopstvenog naroda. A ovde čini mi se da smo opkoljeni narativom gde se hoće reći da kao, ako si Srbin, potpuno, ili Hrvat, Bošnjak, šta god hoćete, Albanac, s Kosova, nema veze, ti moraš da negiraš, znaš, ti ne smeš da kažeš nikad, niti da se suočiš s time da je bilo ko tvoj uradio bilo šta loše ikome na svetu. Za mene je to uvek bilo kao da imam prijatelja ili prijateljicu sa strašnim ličnim problemom, gde je sad moja uloga prijatelja da negiram da problem uopšte postoji. Sad kao neko je daleko bilo, ima neku bolest zavisnosti ili ima neko psihičko zgleznuće, da li mu ti pomažeš tako što kažeš, ma jok, nije ništa, ajmo na kafu, super, sve. Nikad nisam zamišljao da je to rešenje. Ok, hvala ti, da čujemo ko bi nam nešto dodao nazad dakle, držimo se ove teme, šta je vaša početna pozicija kad izađete iz škole, a može i ovo, uključujući ulicu, uključujući porodicu, ali to, kad imaš recimo 18-19, šta je tvoja baza za dalje?
Definitivno se slažem sa Vanjom i Petrom i da, ovo što je rekao Petar, da mi jesmo prikazani kao žrtve, ali baš u tom trenutku kada mi po završetku srednje škole ili čak i fakulteta možda, mi imamo tu kolektivnu svest da smo mi žrtve. I sad ono što je mene od uvek poražavalo i iritiralo je to da mi imamo puno pravo da se poistovećujemo i da imamo empatiju sa žrtvama, što sa našeg prostora Srbije, tako i iz regiona, ali mene iritira to što ako se poistovetiš sa žrtvama, to automatski znači da moraš ili želiš da se poistovetiš sa ratnim zločincem iz tvoje zemlje, kao da je to neka vrsta osvete prema ratnim zločincima i sa suprotne strane. A smatram da ne treba da bude tako, već treba se samo poistovetiti sa žrtvama, odnosno imati empatiju za njih, a ratne zločince staviti u neki totalno drugi ugao i gledati iz nekog drugog ugla. A to je ovde, ja mislim, jedan veliki problem, kao kod mladih u našoj zemlji, ali i u regionu, da na takav način žele da se osvete, a mislim da to samo vodi ka tome da se takva vremena, nažalost, možda ponove ili tako nešto. Zvoli? Hvala. Ja bih skroz da se složim sa tobom i da kažem da osoba, mislim ja imam 19 godina i ja kad pričam sa svojim ekipom i kad izlazim iz škole, ono što najviše ima utjecaj na nas su murali, grafiti po zidovima gde imaju jako, jako veliki utjecaj na nas, zato što je nama to interesantno, to je obojeno, to je veliko, mala deca će da se pitaju šta je to i to veličanje tih ratnih zločinaca je nešto što nama klincima najviše upada u oči i mi stvarno mislimo da je to super i korektno. Mislim, kako ne bi kad je svugde ono upada u oči svima, hteli, ne hteli, da. Pa da, upravo to. I onda, da se ne dovožem i na onu prethodnu temu kao gde je prošlost, a gde je budućnost, mislim da negde kao koja je poenta da zaboravim prošlost i kako ću da imam super budućnost, jer su 90. super motivacija, nažalost, da se osvrneš i da vidiš kao šta ne želiš da imaš u budućnosti. Tako da je, mislim, to dvoje baš povezano. Lepo. Ako već pričam o mlađim generacijama, definitivno internet. Kao možda neke stvari neće ni pokrenuti u školi, verovatno neće, ali na internetu, kao pogotovo zato što kakvo mišljenje imaš neka početna, velika šansa ćeš samo ući u taj neki kao mehur, gde se samo i to ponavlja. I onda kao kada često se dešava kasnije da se mlađe generacije ni ne razume međusobno, jer samo svako sluša ono što je u njegovom mehuru, sluša iste ljude i onda kad se nekako ti mehuri u stvarnom svetu van interneta spoje, nekako to potpuno kao da ne dolazi ni do kakvog razumevanja. Potpuno je nekako svi gledamo jedni druge kao o čemu pričaš, koji su tvoji izvori, koga ti slušaš i kao samo prosto ne razumemo se, iako smo u sličnim godinama. Ok, šta je tvoj utisak da je dominantan narativ, ako tako nešto što postoji na internetu, za tvoju generaciju kad je o ovim stvarima reč? Opet zavisi, da, koji mehur, i do političko opredeljenje i svega, ali deluje mi kao da najviše kad bi sad pokušala da izađem da gledam neku sredinu, kao najviše to, žrtve, potpune žrtve, najviše dajemo, uvek su svi protiv nas, svi, to je otprilike to. Volio bi da izađem nekako van ovoga što smo već pričali, ali nekako to se ponavlja isto kroz godine, tako da ne mogu sada ni za novije baš generacije kažem da se nešto je promenilo, tako da to je isto na internetu tako. Ali imaš neku ličnu ideju što nas to svet toliko mrzi, što nam zavide? Ne znam, uvek me to zanimalo. Da, što nemaju ovo zlatno doba ili šta? Ne znam, baš sam pokušala, ponekad pokušam kao i da pročitam te postove i da uđem u te profile i da gledam kao da istražujem neko meni nepoznato polje. I nikad ne dođem do jednog tačnog odgovora kao, a zašto tačno? Neko samo je tako i tako je. Nekako to kao da ni ne mora, kao priča se kao da treba prosto bude jasno svakome ko je Srbin ili iz ovog predela, kao da smo prosto žrtve, nekako to ne treba da se objašnjava. To je kao kad bi ja vama rekla, mi smo sad trenutno u Beogradu, ne treba da mi izvadim mapu, to je prosto jasno. Da, ono što su matematici zove aksijom, kao mogli bismo da nekako, dokazujemo, ali ne moramo, da. Da, i onda nekako kao da se ni ne prispituje dalje, to je to. I, Soli? Pa baš odgovor na, barem moj stav po tom pitanju zašto. Zašto je mnogo lakše okriviti nekog drugog za sve svoje probleme, nego pogledati iznutra i prihvatiti lično, kad već pričali smo o kolektivnoj odgovornosti, i ličnu odgovornost na nekom mikronivou.
Zašto? Uvek je lakše za sve probleme koje imaš u životu okrivati nekog drugog, nego pogledati unutar sebe i prihvatiti svoju odgovornost. I onda kad se to ekstrapolatira na celu državu, gde imaš konstantno, mi ni za šta nismo krivi, neko drugi nešto nam uradio, mi smo se jadni trudili da to sprečimo i nismo uspeli. I onda imamo takođe, nažalost, u velikom delu populacije ogorčenost i nespremnost da se prihvate realnosti ratova 90-ih, a to je da smo mi svaki rat, Srbija, mi kad kažem, izgubili. Mi smo sve izgubili. I bilo je poginulih ljudi, ljudi koji su izgubili porodici, koji jednostavno neće, ta ogorčenost, taj povređeni nacionalni ponos, pogrešno zavezan za osvajačke ratove i građanje neke nove velike Srbije i svega ostalog je duboko povređen, pa zato gde i vidimo kad nisu u pitanju, mi zato vidimo velike izlive nacionalizma, kad su u pitanju sportske manifestacije, slike različitih ratnih zločinaca i skandiranja koje dolaze na sportske gledalište, jer to je taj po meni, pokuša se povrati taj povređeni nacionalni ponos koji je ponižen po njihovom shvatanjima 90-ih i onda je sad ćemo mi, pošto ne možemo više ratne, sad ćemo preko sporta da vam to nole Srbine, ti si, vidi kako te ceo svet mrzi kao što je nas mrzeo 90-ih. I onda ti isti narativi se samo ponavljaju, gde god možemo da ih nađemo i to je ono self-fulfilling prophecy. To se samo ponavlja, a sport, zabava, to je dosta i lakše i opipljivije i mnogo prihvatljivije, čak i porodicama koji ne žele da njih puste tu decu i onda i u tim sferama takođe dolaze, nije to samo obrazovanje, to je baš i to pop kultura, mainstream, sve što je, i dalje dobijaju taj isti narativ koji im onda, kad oni ga dobiju, u mnogo velikim slučajima ga takođe potvrde i u kućama od njihovih roditelja koji su isto odrastali tokom 90-ih i te iste narative prihvatali. Da, meni je recimo, koliko god to bilo problematično, i jasno kako se desilo da ti narativi zavladaju, jer ovo će vam zvučati matorački, ali sećam se uživo poturanja narativa posle bombardovanja, izađe ti Sloba Milošević i kaže pobedili smo NATO pakt. Dakle, koliko god sumano to bilo, da sad bilo ko to gleda i u trenutku kad smo izgubili toliko ljudi, i dece je tu bilo i svega, da te neko ubedi da je to pobeda, da tako izgleda pobeda i da ti zapravo poveruješ, to je u stvari klasičan mehanizam inače kako narativi funkcionišu. Narativi služe da pokrpe neki strašan gubitak koji se desi, da ga osmislotvore, da mu daju smisao zašto se sad ovo desilo. I u principu dobri su za privremeno pokrpljavanje ukoliko smo sposobni da kasnije se odmaknemo od toga i kažemo dobro, to je sad, skrpi smo se kad je bilo najteže, ali da vidimo šta se zapravo desilo, mi do te druge etape, imam utisak, nikad nismo došli i to čini da pri ovakvim razgovorima kao što je ovaj sada, neko pod uticajem tih narativa, ako nas sad gleda, može da misli da mi, recimo, negiramo srpske žrtve, zato što nam se podjednako priča i o žrtvama koje nisu srpske. Moje uverenje da žrtva nema nacionalnost, nema veru, nema seksualnu orijentaciju, dakle, onog trenutka kad nekoga više nema, kad je daleko bilo nasilno ubijen, goloruk, tu prestaje svaki razgovor o tome čemu je ta osoba nomenklaturno pripadala dok je bila živa i saosećanje prema svim žrtvama je ono što je po meni najveća šteta tih narativa. Ljudi koji odbijaju da odu na mesta gde su se takve stvari desile i da probaju da prime u sebe to osjećanje, bez obzira koje su to žrtve, kažem, tačno bile, to je trenutak gde ti stojiš na mestu gde su usmrćena ljudska bića. Ako u tom trenutku ti po nacionalnosti, veroispovesti, boji kože i svemu ostalom nisi ljudsko biće, nego neka konkretizacija, onda džabe pričamo, da. Okej, reci. Pa baš po pitanju tih žrtava i toga, to ja vidim, nažalost, kad pričamo i o tim narativima i diskursu, pogotovo online, to je jedan
velika igra, ja to zovem tenis ili ping-pong. Kako se pomene jedan zločin, a odmah druga strana, a šta je sa ovim? A šta je sa ovim, da? Kako se, ali to nije, da ne bude sada da samo pričamo o, jako najbolje znamo Srbiju, to se dešava u svim državama regiona, tako je. zato što oni imaju svoje narative gde se potpuno negiraju i srpske žrtve, ne govori se na različitim načinima i onda to je, pogotovo, ali to su te onda, kad smo još pričali o odnosima, neko ko ima takvo razmišljanje, zato što neko je nosio njegov, to je boja dresa, moja ekipa, ja ću šta god da uradi, ja moram to da branim i neću da prihvatim ništa od ove druge, to su ti pogubni, kad dođe takvih interakcija, ne može da dođe do nekog razumevanja, zato što oni smatraju svoje bitnijima. I dok se ne izgubi ta pogubna način razmišljanja o žrtvu, kao što si ti rekao, žrtva je žrtva, nije bitno ko je, šta je, ona je žrtva i nju je neko lišio života na zločinu. Mene ne interesuje koje veroispovesti nacije, šta je bilo, mene interesuje samo da svi koji su odgovarali, koji su odgovorni da to završe u zatvoru. A to dalje je to počinio pripadnik mog naroda ili nekog drugog, meni je malo bitno. Jedino što mogu je da kao neko i to vidim kad sam imam odgovornosti, da pokušam da se protiv narativa i priče i uslova koji su doveli da se pripadnik mog naroda počinje takav zločin, da se protiv njega bori i da se to ne bi i dešavalo i dalje. Tako ja negde to vidim. Da, evo, nedavno smo imali direktno uključenje na olimp moralnosti u vidu uvažene javne ličnosti Jelene Karleuše, koja je kazala da nije lepo, sad parafraziram, problematizovati bilo kakav unutrašnji problem pred bilo kim sa strane. Drugim rečima, čuvaju svoja 4 zida, nemoj da nikakvu kritiku na svoju zemlju izneseš pred nekakvom stranom kamerom, nego ćemo mi to da rešimo unutra. Pošto, kao što znamo, prostor za javnu polemiku unutra je onoliki i mi i tekako pričamo o tome, tako da nam je taj prostor više nego dovoljan, nemojmo to da širimo s polja. A što sad, nije nam tema ovog razgovora, ali smatram, i to sam spomenuo u kolumni u Danasu nedavno, vrlo ćete retko čuti bilo koga ko spomene frazu 4 zida, a da priča dobronamerno. U principu, ista je ta stvar sa bilo kakvom vrstom nasilja, da ti se kaže ćuti, sramota, dakle, to je isti problem, kao, samo sad pričamo na makro nivou, šta znači to ćuti. Slogan ćuti, ali mi u stvari ne ćutimo jer mi samo ne pričamo na pravi način, ali mi smo okruženi time sa svih strana. Ajmo da nastavimo onda u tom duhu. Šta je vaše osjećanje kad hodate ovim gradom i vidite ovo što si ti spomenula, okruženost svim tim? Ti si kazala da je to dosta važno ili ti, izvini, da je dosta važno za vaše generacije, da se dosta priča o tome, da se dosta, dakle, to se ne ignoriše. A da li biste podelili s nama delić tih razgovora? Kako ta priča izgleda zapravo kad se povede? Svojevremeno, mislim, kad je Aida Ćorović gađala mural jajima i to je bio hot topic baš i ja sam tad živjela u Novom Pazaru, ja Aida Ćorović je odatle i sad mi klinci onako sedemo da pričamo o tome i sad krenu svi da prozivaju Aidu zbog toga kako je ona izdajnica Srbije, kako je to pogrešno i sve i sad taj razgovor teče onako već tmurno, vidim da se zakuhtava, vidim da već počinju psovke, već počinje... Teče tmurno. Da, baš onako je već bilo psovka, jedna, druga, treća i to je tako to sve išlo i onda je jedna karikatura rekla kao, pa to je kao najveći čovek svih vremena, kao da nije tog čoveka ne bi bilo Srbije danas, i tako neke stvari i onda zapravo vidim da to nije samo u mom društvu, to je u svakom društvu. Mislim, ja kažem, ja kad sam se doselila u Beograd pre pola godine, mislim, i kad sam krenula malo dublje da šetam Beogradom, kad sam gledala koliko ima murala i grafita, nemoguće mi je prosto da mi ne zapadne za oko, mislim, to je, i pritom svi su ružni, nikakvi izžvrljani, ali oni su prosto tu, služe nečemu, zašto ne? Sad ono što me najviše interesuje kao, zašto su tu, zašto se to ne skida, zašto će jedan grafit koji piše volim te da se skine, a taj koji stoji tu, tako je ružan i tmuran, kao zašto to stoji tu. Tako da, baš ono što hoću da kažem, jeste da to klinci
pojedincima jako, jako upada i mislim da dosta njih čak i počinje i da farba i da pravi takve grafite, pogotovo jako, jako mlade osobe, tipa 18, 19, 20 godina. Da očigledno nema nikoga od strane državnika da nam kaže da ne postoji nikakav pristanak stanara za te grafite, nego, dakle, mi imamo to sa Aidom paradoksalnu situaciju da je problem ako gađaš grafit i onda te policija prihapsi zbog toga, a kao da li taj grafit sme da bude tu, dakle, imaš sad paradoksalnu situaciju da policija brani protivzakonito delo na zidu, bez obzira da li se s njime slažemo ili ne, ali prosto kao mi se nismo dogovorili, mi nemamo stavku u zakonu, se kaže smeš da žvrljaš bilo koji zid ako je vezano za tvoje patriotsko osjećanje. Ok, hvala ti. Da čujemo još nekoga? Ajde, daj nekog od vas što vas nismo čuli do sad, krajnje vreme. To. Ja ću malo da ispadnem samo. Od trenutka kad sam se doselio ovde, mislim do dan danas, već 8 godina, idem ulicom, vidim Ratko Mladić na zidu, otprilike. Murale, grafite. Lik koji je vezan za događaj koji je bio na sat vremena od moje kuće, pošto sam u Bosni odrastao, jer stvarno bilo potrebno da dođem u Beograd da bih osetio slobodu da javno istupim, ne slobodu, već prostor kao takav, da javno istupim i govorim o tome što se desilo. Mislim, vratit ću se sad na ovo prethodno što smo govorili. Posle srednje škole sam se našao u nekom vakumu, ne mogu to da objasnim, neko preispitivanje identiteta, gde sam, šta sam, kuda ću. Znam da mi tu gde sam odrastao u tom malom selu nije mjesto. Ovde nemam nikakvu perspektivu, ne mogu se ostvariti ni na koji način i odlučim da idem u Beograd. Je centar dešavanja i ja u Beogradu. To je otprilike, to sam ja bio posle srednje škole i to je bio period, trenutak, a i prethodne 2 godine takođe, jedan jako bolan period za mene, jer sam celokupna ta realnost u kojoj sam odrastao slušajući jednu priču, nisu mene trovali roditelji okolina, ali se o tome nije pričalo. I postoji jedna priča i ja toj priči odrastam i to je moj pogled na svijet. I kad se otkriva sad nešto što je kontra, odjednom kreće neka borba koja nije meni bila u toliko meri borba, spoznajem neki novi narativ, neku novu priču, ta neka unutrašnja borba, već neki strah od sukoba sa tom zajednicom, sa tim kolektivom za koji sam vezan. Znači, to je jedno selo, poznajem sve ljude i to je mjesto gdje sam ja siguran, odjednom više nisam siguran, jer ako javno istupim, to je automatski sukob. I jedini način da se izvučem je da odem odatle. I svaki put kad se vratim tamo i nešto i ne volim otići, jer čim dođem posle 10 minuta je sukob, taj neki mikroosjećaj je strah od sukoba. Mislim, lično ja ne volim sukob, ali tamo kad odem osjećam se u nekom neprijateljskom okruženju, jer niko neće da me sasluša. Nije da ne mogu, neće, ne žele da me saslušaju. Imam tu društvo koje priča o tome šta se desilo, i s njima mi je u redu, razgovaramo o tome, ali imam i društvo koje baš i ne voli o ovome pričati, nije im tema i to se desi ono što smo pomenjali. Načnemo malo, ali brzo skreće neki sukob i onda tu svi ubijemo tu temu i nastavljamo, ignorišemo da se to desilo. Tako da, ne znam, i danas sam jako zbunjen. Kao ja sam u Beogradu i pokušavam prekrečim mural osobe koja je odgovorna za nešto što se desilo tu skoro blizu moje kuće u Bosni i to radim ovde, a tamo to ne mogu, jer nemam nikakav sistem podrške, ništa, tamo sam sam. Mogu ja pokušati nešto, a vjerojatno bi završio u nekom urgentnom centru. Tako da baš i danas dan, evo 8 godina sam u Beogradu i da se osjećam kao, ne znam gde sam. Ali sam siguran ono što radim i neću stati da javno govorim o tome što je bilo. Ok, hvala ti. Čini mi se dobar šlagvort za našu sledeću temu, a to je taj osjećaj
nebezbednosti. Zanima me kako gledate na to, pa ćemo posle da vidimo kakve veze to ima i da li ima s prošlošću. Da li u vama postoji realna strepnja da bi 90. mogle se ponove? To, strepnja od novog sukoba, ali u smislu rata, jer ovo o čemu mi sad pričamo su za sada verbalna prepucavanja, neslaganja, neprijatnosti, koje doduše mogu se završiti urgentnim centrom, nije isključeno, ali makro sukob, da li osjećate kao da je samo plašilica koja se vadi na ljude, posebno pred neke izbore i posebno u Bosni i Hercegovini, pa se onda to kao stiše i nikom ništa, ili ste se nekad uplašili da bi možda vrlo lako to moglo, samo ako neko baci šibicu, da se zapravo zapali ponovo? Izvoli. Ja dolazim sa Kosova i svi smo vrlo svesni kakva je situacija trenutno dole i u poslednjih 20 godina i do skoro je bilo kao to nekog zavaravanja da je sve okej i da će biti okej i sad smo počeli da se tešimo time kao pa 21. vek je, ne bi trebalo da išta može da se desi, da se ponovi od ranije, ali jednu zanimljivu stvar sam čula od jednog profesora na fakultetu kao koji predaje književnost i onda kao kaže 21. vek, mi toliko to glorifikujemo i kao pričamo o 21. vek, ali imamo mnogo dokaza nepobitnih da ovaj 21. vek ništa nije bolji od prethodnih vekova, možda čak i gori, tako da onda kada iz te perspektive sagledam, jako se plašim da smo vrlo blizu da dođe do eskalacija kako na Kosovu koje je aktualno trenutno, tako i šire. A smatram da treba da nas se tiče i ono što se dešava u svetu, jer to što se dešava u svetu nije nešto što je na nekoj drugoj planeti. To je i dalje nešto što se dešava ljudima oko nas. Izvoli. Hoćeš? Svejedno, možete vi, pa ćemo vratimo tebi, da. Do pre par godina nisam bio preterano zabrinut da će doći do nekog sukoba, zato što je, ako pogledamo realno, na ovim prostorima sve rat i sukob završen pod direktnim uticajem međunarodne zajednice, Evropske unije, NATO pakta i svega ostalog. I kako se u posljednjih par godina, kako njihov uticaj sve više i više slabi, kako se otvaraju sve veće i veće žarišta širom sveta i kako se njihov uticaj, koliko mogu da utiču sa usporom nekih drugih država i promenom moći u svetu, ja se samo plašim da u jednog trenutku će biti toliko rastrzani da neće moći da svugde paze, čak paže nisu oni policajac, ali da vode računa i da će onda u jednom trenutku samo nekome na ovom prostoru reći, sad je došao trenutak, on više ih ne interesuje Balkan, moraju da paze Kina, Ukrajina, Bliski istok, šta god. Sad je vreme da se mi konačno ostvarimo naše pretenzije. Znači, tek posljednjih par godina sam sve više i više zabrinut. Naročito pogotovo sa ovim posljednjim dešavanjima i dole na Kosovu šta je bilo pre 2 meseca, kad sam stvarno bio šokiran da tako nešto može da se desi, da 25 godina posle rata imamo opet takve scene. Tako da nisam optimističan, vidjet ćemo kako će se razvijati. Imali smo i ekonomsku krizu 2008. i veliku pandemiju i, nažalost, kad gledamo istoriju, uvek posle takvih nekih ekstremnih događaja gde se poremeti sistem, dolazi do ekstremnih reakcija i svakakvih previranja po svetu, što možemo i da vidimo u poslednjih 2-3 godine šta se sve dešava. I onda meni sam zabrinut da će ta jedna moć koja je držala koliko toliko ovaj region pod miru i nekom klivavim nogama, ali koji su i dalje stajale, da će kako se popušta taj neki pritisak, da će tako te ekstremističke tendencije koje postoje samo se raširiti i nastaviti ono što su radile 90-ih. Izvoli.
Ja sam nekako mislila da je to već više nemoguće i da smo mi nekako završili s time, međutim, situacija s Kosovom, mislim, ja konkretno pričam za Balkan, koja se desila pre 2 meseca, me nekako ubedila i ja sam bila ubeđena da će biti rat, ali ja sam pokušavala da to negiram, jer sam ja već jedan rat preživjela psihički kroz moje društvo, kroz porodicu, kroz sa njihovim temama, ja imam osjećaj kao da sam ja to već jednom preživjela i ja sam ja ne mogu više, mislim, kao dajte ljudi. I onda kad sam videla da se u Beogradu napravi jedan skup veliki, da je to bilo saučešće 3 dana žalosti, koliko već, sam videla to ozbiljna stvar, ja sam bila pozvano, je moguće da smo na rubu, da se desi nešto što se opet desi od 90-ih. Tako da, mislim da je to već više malo politički određeno, kao ajde da skrenemo, baš ono što si ti rekao, kao na izbore, kao malo da se bacimo to, da malo upalimo narod, pogotovo i one koji su patriote u srcu i nacionalisti, tako da mislim da je to već više malo politički određeno. Zvuči možda malo kao neka bumerka, ali mislim da to tako jeste. Ne, pa dobro, vidi, jeste, sigurno jeste to i u političke svrhe, nego je samo pitanje da li oni koji to rade zapravo imaju to pod kontrolom, pa kao sad je u te svrhe pa će proći izbori pa više nećemo, ili to može da im se otme kontroli svesno ili nesvesno i da se pretvori u novi oružani sukob. Ok, i tu sad polako ulazimo u pun krug od onoga od čega smo krenuli. Dakle, najbolje bi bilo da mladi ljudi mogu da se uopšte ne bakću tim temama, ali ako je tačno da postoji neki osjećaj nebezbednosti i neka bojazan da bi to moglo se desi ponovo, onda to nisu stvari koje smeju da nas baš tako ne zanimaju. Što nas privodi sledećoj temi, a to je, do sad smo zaključili da su takvi narativi mainstream i da, dakle, ti možeš samo da se igraš undergroundera i da kažeš ja ovo neću, ali to je ta startna pozicija od koje ti počinješ da se opredeljuješ. A šta su po vama načini kako da se to promišljanje prošlosti i sadašnjosti i budućnosti pretvori u mainstream? Kako to, po znacima navoda, instalirati, pa da to sad postane tema kao što je najnormalnija tema, očigledno se priča o tome da li će da se vojska vrati ovde i onde, to može uz kafu. E sad, kao šta vi mislite, s obzirom da ste tu direktno iz tih generacija, šta treba uraditi da se preokrene, pa da se uz kafu priča i kao nećemo ovo radimo više nikad, a evo ga tu je neko bi hteo da sutra daleko bilo nas šalje u rat. Kako da se drugi narativ napravi mainstreamom? Izvoli. Pa mislim da srž tog problema leži u medijima. Kada bi dali mikrofon i nekoj drugoj strani, mislim da bi mnogo bolje uticaj bio, jer kao jeste bitan autoritet i kada bi autoritet u nekom trenutku bio neka druga vrsta medija, mislim ne druga vrsta, nego drugi izvor, šta god, mislim da bi to dosta uticalo na promenu te svesti o celoj toj situaciji. Na primer, ja se s tim ne slažem, izvini, zato što mediji da bi imali, čak i kad bi dali mikrofon drugoj strani, mediji moraju, ta druga strana mora da ima publiku koja želi da čuje to što oni imaju da kažu. Mi po meni, ja sam tu malo, po meni treba da se odradi jedna duboka analiza svih uzoraka koji su doveli do toga. Da se politički akteri, političke partije koje su trebale, koje su direktno učestvovale u svim tim ratovima i svim tim kreacijom tog narativa. Duboka analiza zvana lustracija? Tako nekako. I da se ne samo to, nego da se uradi i da se uradi još druge organizacije, jako duboko poštovane u Srbiji, koje isto svojim delovanjem su uticale na nastanak tog narativa. I identifikacije kako su lepo ušle i u škole i u identifikaciju ko može biti Srbin, samo ako je pripadnik jedne te organizacije, neću da imenujem. Kad se to nešto odradi, kad se s njima prvo završi, kad se odradi analiza obrazovanja, ljudi koji su duboke, velike pare zaradili na promovisanju tog pogodnog narativa, tek onda možemo da krenemo da izgrađujemo jedno normalno i bolje društvo, zato što, bez obzira na medije, ja mogu pričam mojim drugarima i da me slušaju
16 sati, to ne znači će oni promeniti jedno mišljenje koje imaju, zašto je to toliko duboko ukorenjeno. Zašto to dobijaju od ljudi i organizacija koje oni smatraju autoritetima. I kad se tako nešto promeni, kad odu jednu duboku korenitu promenu ovog društva, onda možemo da pričamo da možemo da menjamo narative i možemo da nešto promenimo. Jer smenjivanje jednog ekstrema za nekog drugog koji je manje ekstreman, ali se slaže u 95%, samo neće da ide taj jedan poslednji korak, je samo vodi ka katastrofi, ne vodi ničemu dobro. Ali to je jednostavno tako ja vidim to situaciju. Ja sam negde između vas dvoje što se mišljenja tiče, zato što u celoj toj deceniji rada na toj televizijskoj emisiji, koja, verujte, izgleda prilično ovako, samo malo masovnije, nekako stalno imaš taj utisak da bi se nešto i pomerilo kad bi takva emisija, ne moramo da je radimo mi, nek je radi bilo ko, ali da postoji na javnim servisima u svim ex-ju republikama. Dakle, za početak, mislim da je to onako od mikropromene ka nečemu većem, jer bismo za početak uopšte videli famozne mlade o kojima svi pričaju, a niko ih nikad nije video. Što se političkih elita tiče, mislim da nema nikakvog kontakta sa stvarnim, živim mladima, nego je to prosto jedna onako fraza za potkusurivanje, opet u kampanjama, ali i van kampanja, prosto frazetina na mladima svet ostaje, ovako onako, a sve ti statistike govore da ti mladi masovno idu iz svih zemalja na ex-ju. Dakle, čak i hrvatske statistike, a Hrvatska je ušla u Evropsku uniju, nisu se toliko promenile koliko bi neko očekivao. I dalje su to, ova emisija potvrđuje prilično slični problemi koji guše mlade osobe i čine da one donesu tu, ja mislim, duboko ličnu odluku, dignu sidre i da odu. Dakle, čak i kad uđeš u Evropsku uniju, to se ne promeni jer se još nismo mi promenili. I mislim da s tim u vezi dobar je početak priče to da se, kad bi postojala volja da se nešto desi s medijima, u smislu da se samo otčepe za ovakve razgovore, gde kao što rekao smo na početku, nije poenta da se svi slažu, ali čuješ razgovor, za promenu čuješ da uopšte postoji nekakvo drugo mišljenje, a drugo, mislim da smo mi, koliko god postali hladni i zarobljeni u narativima, i dalje osetljivi na decu, osetljivi na mlade, i mislim ljudima ne bi bilo svejedno kad bi slušali zapravo mlade ljude kako o nečemu razgovaraju, možda bi se neko i zamislio. Uostalom, sad izvinite što sam odužio s ovim izlaganjem, ja sam žestoko uveren, a narativi to i potvrđuju, da ne postoji takva stvar kao što je mišljenje širih masa. Ne postoji samo po sebi, nego se pravi i gradi. I imam to jedno lično iskustvo koje pričam na ovakvim druženjima, koje to zaista potvrđuje, da zavisi s koje strane se priđe, a to je priča o zameni ličnih karata, svojevremeno kad smo ove papirne zamenili za ove druge. I to je bilo pre nego što su društvene mreže doživjele ovoliku ekspanziju. I onda se imao masovno to mišljenje da kao neću da uzmem ličnu kartu čipovanu, da me on prati, da me zna svake sekunde gde sam, da može da me gleda, da me sluša i tako dalje. I onda su gomila ljudi čekala poslednji dan sa tom papirnom ličnom da je ikako pristane da je zameni. Onda dođe Instagram i onda ljudi sami izveštavaju konstantno po ceo dan gde su, šta jedu, šta piju, šta se nalaze, potpuno dobrovoljno. Dakle, upravo ono oko čega se onolika galama digla za ličnu kartu, sad odjednom ljudi rade svojevoljno. Meni se čini da je zaključak toga taj da, dakle, razlika između ta dva slučaja je samo u tome što im je ovde rečeno da sad moraš da zameniš, moraš da uzmeš ličnu kartu, a ovamo je kao imaš Instagram pa ti možeš ako hoćeš, svi hoće. Ti možeš da javljaš gde si, šta jedeš, šta piješ, ne moraš, hoću. Dakle, poenta priče je da kad bi se ljudima prišlo iz drugog ugla, a to je ovo o čemu govorimo, kad bi im se uopšte dozvolilo da malo vide neke druge face, neke druge ljude, a naročito mlade, možda bi se nešto tu i pomaklo. Što nas vodi sledeći temi, a to je koja je za vas odgovornost javnih ličnosti, raznih idola, rol modela, kako god to hoćemo da nazovemo, jer kad smo razgovarali pre koji dan i pripremali se za ovaj razgovor, spomenuli smo
Noleta Đokovića kao jednog nesumnjivog ambasadora, nezvaničnog, uostalom i zvaničnog na neki način ove zemlje, kao nekoga ko je iz raznih vrlo opravdanih razloga uzor mladih, heroj i tako dalje, ali čiji odnos prema situaciji koja se dešava u sopstvenoj zemlji nije naročito kritički nastrojen. To jest nastrojenje da se kaže prosto, ljudi, ja sam sportista, nemojte mene s tim. Ja se ne mešam u to. Mislim da to jako dobro komunicira sa mladima koji su takođe iz fazona, ok, ni ja ne bi da se mešam u ovo, ali da li suštinski mislite da je to dobro ili se upravo tako vrtimo u krug, da kao ajde svi da dignemo ruke i svi da kažemo mene ovo ne zanima, možda će jednog dana doći, ne znam, Daenerys Targaryen sa zmajevima da nas spase lanaca, a mi ćemo da kao se pravimo blesavi i da nas to ne interesuje. Dakle, nazad na suštinu pitanja, šta je po vama, kakav stav javne ličnosti, osobe od uticaja i od integriteta treba da zauzmu prema društvenim nepravdama, problemima, pa i o ovome o čemu pričamo, prošlosti, sadašnjosti i budućnosti? Baš mi je drago što ste upravo to pitali, jer nakon Vanjinog izlaganja ja sam baš htjela da dodam da ono što sam rekla, da mediji treba da se tu zamene sada, da dođu neki drugi ljudi u tačku aktuelnosti. Htjela sam da spomenem te javne ličnosti, jer ne mogu mediji sami da izgrade to svoje mesto, jer čim se nameću, samim tim oni su onda možda i loši i nisu interesantni ako se nameću, ali te javne ličnosti treba da budu neka nit koja povezuje društvo i medije, jer ako mi njima verujemo, ako ih pratimo zbog nečeg dobrog što oni rade, mi ćemo verovati i pratiti njihove stavove, ali onda nastaje problem, problem leži u tome koju muziku slušamo, koje filmove gledamo, jer samim tim ćemo se poistovećivati sa tim javnim ličnostima i onda je uvek tu negde, ja mislim, ne može da se pronađe balans koga treba pratiti i šta treba raditi, ali opet, ako je sada trenutno aktuelna folk muzika, mi ćemo sigurno pratiti ono što će reći osoba koja je iz te branše, ali svakako smatram da ne treba bežati od toga, već treba pronaći neki balans i pratiti jedne i druge i iz toga izvući nešto, jer nikada nije crno ili belo. Ok, hvala, izvoli. Ja ću baš da uzmem Noleta za primjer, mislim, on je kao super sportista, vrhunski, jedan od najboljih, on je pravi tata, on je taj koji pokazuje te prave vrednosti i on je kao super. I zapravo on ne pominje nikakvu političku temu, sve dok ne zagusti, onda baš ubode u tik teme Kosova i Tri prsta. Mislim da je to kod Noleta baš onako karakteristično. Zašto kod njega uzimam za primjer, jeste što on kao super odbija te političke teme, njega nema, i onda kad zagusti, negde kad vidi u narodu, on baš to pomene, onda to postane hot topic i onda se to digne. Tako da, zašto uzimam konkretno njega, jeste zato što kao on je naj, on je super, ali ja opet mislim da koliko god je on naj, da opet se on nekako ima taj nacionalizam u sebi i taj patrijarhat, tu neku pogrešnu vrstu svega i mislim da je uvek na tako nekakav prljav način se uvek dotakne toga koristeći svoju slavu i time što je on super broj 1 u svetu. Hvala. To je jedno jako kompleksno pitanje, zato što, ok, mi hoćemo, ajde uzmem se primjer Novaka Đokovića, i mi hoćemo da on nešto... Naravno, može i bilo koja, bilo Nikola Jokić, na primjer, isto i sve, znači bilo koji su idoli mladih. I ja imam ponekad osjećaj da ljudi koji traže njih da oni reaguju, je ljudi koji ne žele da razmišljaju o tome kako bi oni reagovali da te isti kažu nešto sa čim se oni ne slažu. Oni očekuju od njih da imaju, da vide kao to je jasan problem u Srbiji, reaguj. Možda on to tako ne gleda, možda on vidi i se slaže sa drugom stranom. Ono što bi ja rekao po učestvovanju javnih ličnosti, po meni bi, zato što su javne ličnosti, zato što već imaju iskustvo sa medijima, ako se već slažete sa nekom manjinom, mi smo, pošto realno, kako mi pričamo ovde, to je manjina. Ako se slažeš i ako neki obični ljudi imaju hrabrost da izađu na ulice, da se protestuju, da pričaju protiv režima, da pričaju protiv dominantnih narativa, ako se ti slažeš sa njima, pa ima i ti isto tu hrabrost.
To je ono, ja ne očekujem od svake javne ličnosti da će da se složi sa mnom, da ima iste stave. Ali ih bih voleo od onih ljudi koji mogu da mi budu saveznici, čiji će se glas mnogo više i mnogo dalje čuti i mnogo ozbiljnije čuti od mene, jednog običnog studenta. Smatram da možda oni imaju neku društvenu odgovornost da budu i saveznici i da podržavaju i da svojim nastupima poruku prošire, kao što smo pričali o medijima da se prošire. Tada smatram. A nažalost imamo mnogo ljudi koji su jednostavno ili ne žele time da se bave ili ih je strah, iako su vjerojatno bolje zaštićeni zbog svojeg ličnosti i poznatog imena, da baš ne može njima sve da se radi što može običnim ljudima širom Srbije koji istupaju i zastupaju svoje stave. Tu ja vidim. Či ja ne tražim od svakog celebritija, poznate ličnosti i sportiste, da se, ne očekujem da će imati mišljenja ko ja, ali očekujem od onih ljudi koji imaju da kada dobiju mali pritisak, da stoje iza njega, a ne kao, imamo primjer jednog košarkaša koji je rekao Kosovo je nezavisno, pa kad je se vratio u Srbiju je morao to da kaže da ipak tako ne misli i da se on smatra da je Kosovo srce Srbije. To je nivo kukavičluka koji ja jednostavno, mene jako iritira i nervira. Stoji iza svojih verovanja. Ako si imao hrabrosti da kažeš, podrži i stoji iza njih, a nemoj na bilo kakav mali pritisak da se povlačiš. I to je, tako ja vidim uticaj javnih ličnosti u diskursu Srbije. Hvala. Ja bih samo se kratko nadovezao na to kao neko ko se bavi javnim poslom već 2 decenije. Dakle, i ja isto ne mislim da je bilo ko se bavi javnim poslom dužan da se svako malo oglašava na svaki živi događaj i da ima mišljenje o svemu. Nego ovo čemu mi sad pričamo ovde večeras nije kanda to, nego govorimo o nekim kolosalnim društvenim nepravdama ili o kolosalnim pretnjama kao što je Rio Tinto, kao što je šta ja znam, dakle, nije to sad kao očekujemo od bilo koje javne ličnosti da nas podrži u našem konfliktu unutar naše zgrade ili što se sudimo sa rođakom za parcelu, pa kao ako bi mogao sad da dođe Nole da on kaže čija je parcela, ili bilo ko. Ne to, nego, dakle, samo malo više osjećaja za ozbiljno trusne stvari koje ne mogu da budu u rubrici svejedno nikome ko zapravo živi ovde i planira da živi ovde. Okej, vreme nam polako ističe, privodimo ovo kraju i sad da probamo nekako da zaokružimo šta smo sve danas ispričali pa da vam dodelim i pozavršnu reč. Dakle, krenuli smo od toga i mislim da je dobro da se tome vratimo, koliko vas ove teme guše, koliko vam to zapravo smeta. Ja sam pritom, pitajući to, potpuno uveren da vas naravno guši i da vam naravno smeta i to se neće promeniti s godinama koje ćete steći. A onda smo probali da zaključimo zašto je ipak važno da se o tome priča. Ono što se nekako potkrada kroz sve ove razgovore jeste da ta fraza što je ove političke elite stalno spominju to na mladima, svet ostaje, ja sam nekako pri osjećaju da treba da prihvatimo da fraza zapravo glasi na mladima svet postaje, jer im ništa neće ostati, dakle, nego će morati da ga prave od nule kako stvari idu. Voleo bih da za kraj čujem da li osjećate da je nešto kolosalno nefer u tome što vam je uopšte privaljeno na pleća da morate da promišljate o tome i da li uprkos tome smatrate da ipak mora. To jest da se vratimo na ono pitanje s početka. Da li će užas i nebezbednost u kojoj živimo prestati ako prosto ućutimo i kažemo niko više nikog ne mrzi od sutra, ajmo da, ili ćemo ipak morati da se bavimo time dok god ne isteramo na čistac. To jest, da li vi prihvatate da će to morati da bude dobrim delom i vaš posao, kao građana i građanki, ne govorim sada o zanimanju, jer naprosto stariji to nisu obavili za vas.
kako se osjećate kad je reč o tome i da li ste spremni za taj izazov? Izvolite. Ja smatram da upravo mi i treba da se bavimo time i kao ne krivim roditelje, ne krivim te generacije što se oni time nisu dovoljno bavili jer oni su ta pogođena strana, u tom trenutku su oni bili deo te priče i oni su čak i istraumatizirani i oni ne mogu da se bave na taj način jer i oni su čak i pristrasni, a mi koji smo koji gledamo sa strane iz te perspektive, mi zapravo možemo da pronađemo neko rešenje, a opet i da ostavimo i sledećim generacijama koje čak posle nas dolaze, jer ako mi to ne uradimo, onda će generacije koje nakon nas dođu, bit će još u većem problemu, jer ako se taj problem ne rešava, on će postajati sve veći i veći. Da, ovo je važno, dakle, mislim da je ovaj stav bio jako važan, da ako nešto ne valja i mi pristanemo na to, jer kao, okej, to je tako i neka ga, to neće ostati na tom nivou, nego će još više otići dođevole. Izvolite. Da, ali sad se razmišljam kao što si rekao da se stalno priča na mladima, svet ostaje. Kad sam bila mala, to sam više shvatila kao sve prilike ovog svijeta, sve mogućnosti, sve lepo ostaje mladima, a onda kako stariš sve više neko osjećaš sav teret ovog svijeta ostaje tebi. Kao neko se više tako pojmiš tu rečenicu. I mislim da, pogotovo kad si tom uzrastu, pa teenage dobu i možda kasnije, imaš onaj potrebu da to odbaciš kao ne želim da isto toga ostane na meni, zašto ja to moram preuzimam, ali onda da dosta ljudi iz toga, kao pogotovo ako žele da budu aktivni u svom društvu i okrenu se oko sebe vide kao, ali ovo nije gotovo i dalje ima ljudi u našoj zajednici na koje to jako utiče i kao ako ja želim da ova zajednica u kojoj živim bude zdrava zajednica u kojoj vidim svoju budućnost, ja želim da brinem o njoj. I onda ako razmišljamo šta je za nas mir, taj pozitivan mir, a ne samo nema rata, onda je to ta briga o zajednici i promišljanje kako najbolje možemo to da učinimo. Hvala. U inicijativinoj kancelariji postoji jedan super slogan koji kaže bolite uvo, bolećete glava. I ja sam nekako, ja mislim kako sam inicijativi vodim tom rečenicom i mislim da nekako kao super mi je teško što ja moram to da čistim, ono što je matorcima ostalo, mislim ne samo ja nego svi kao mladi, ali prosto kao prihvatiš, a postoji ona super strana kao ne moja svakog to da interesuje, nije problem, uradit ću dupli posao i za tebe, ali mislim da je ono najvažnije kao da imaš motivaciju i kao da se ne zadovoljavaš nekim minimalcem ili nešto, kao nego da znaš da stvarno možeš bolje, isto kao ona osoba što je u Evropskoj uniji ili kao neko na drugoj strani sveta, kao uvek može bolje i uvek može da se radi, čak i da dođemo do tog vrhunca da je sve super, pa i ta će imati da se radi, mislim, kao neće se ništa promeniti. Izvoli. Ja znam da ne mogu da sedim kod kuće i da ništa ne radim. Ja stalno moram, gdje što bi rekla moja baba, tebe nikad nema kod kuće, ustaneš, odeš na poslu i vratiš se uveče, a onda bio na protestu. Gdje si, nazove me da me pita gdje sam, jer sam sigurno na nekom protestu. Vidim sebe tamo gde je borba za bolje društvo. Čak i ako možda sebe ne vidim da u ovom gradu, da živim u budućnosti, opet želim da ostavim ovo mjesto, da bude bolje za nekog ko će ovdje živjeti, doseliti se. Samo mi je to u mislima. Iscrpio sam se jako poslednjih 8 godina. Kad sam došao ovde, ja sam stalno, idem zatrpavam tamo rupe po Savskom nasipu, svaki ne propuštam protest, stalno sam negdje i nešto i plašim se da sam se umorio. Da već trebate zameni neko mlađi. Da, ali vidim to kao neku normalnu okolnost. U redu, umorio sam se. Neko duže istraje, neko kraće. To je sve u redu, možda treba nešto da promenim privremeno, možda se vratim jednog dana. Ono čega zapravo plašim, ima li ko da nastavi ovo što radim. To je zapravo taj strah. Ima li ko? Da, hvala ti što si to kazao, jer nekako i moje osjećanje ovih dana da ta želja da se svet koliko može učini boljim mestom uopšte više nije geografski vezana za tačku na kojoj se nalaziš. Mi smo tu da se bavimo problemima našeg regiona, naravno primarno, ali sve što čujemo o svetu danas govori nam da ima tog posla, što ono kažu, ko hoće da radi, ima tog posla gde god se nalaziš na globusu, jer kad je Mira Furlan, glumica, gostovala na književnom festivalu Krokodil pre koju godinu, i mislim da je to bio i poslednji put što je boravila ovde,
Kad je govorila o svetu, kazala je to, kao čini mi se i uverena sam da svet nije baš na najboljem mestu. Sve što se dogodilo u godinama koje su došle, to je bilo pre Izraela i Palestine, to je bilo pre Rusije, Ukrajine, sve što, dakle, to je tek kasnije došlo i potvrdilo nam da kad gledate svetske vesti, vidjet ćete to o čemu smo danas govorili, koliko postoji odsustva sluha za žrtve, koliko postoje agende i ciljevi i izveštavanja koja prosto kao samo čuvaj nama stranu šta god to bilo, a to nikad nije bio svet kako sam ga, bar ja, zamišljao. Ok, da čujemo klub ovaj 100. Ja sam donekle, se slažem sa prethodnim govornikom, imam osjećam odgovornost. Osjećam da moram taj zahuktali kamion kome su otkazale kočnice koji se spušta niz brdo da nekako, barem pokušam da usporim zaradi moje generacije, moje porodice, prijatelja, budućih generacija koji, jel mi samo nastavljamo da idemo dalje i dalje i dalje i ja se trudim koliko god mogu to, jako malo naravno, da nešto pokušam da malo to usporimo, da malo da se vratimo u rikverc, što vjerojatno ja mojim delovanjem neću moći, ali se nadam da ću sledećoj generaciji koje dolazi učiniti taj posao malkice lakšim i malkice podnošljivijim. Da ja mogu da pričam, ja takav sam da mi kritika ili napadi sa druge strane me na jednu uvuđu, na drugu izađu, ne dotiču me. Opet, odrastao sam tako u sredini gde sam uvek bio jedan od retkih koji su se zastupali za tek neke stvari, tako da sam od debata, svađa i nazivan svakakvim imenima, tako da mi to nije toliko teško. Ali, jako je teško boriti se sa tim osjećajem da ponekad, da li ovo što mi radimo i što se borimo, da li je stvarno uzaludno. Da li stvarno da li imamo neki uticaj, da li stvarno će biti bolje, da li stvarno, čak i mlađe generacije koje dolaze iza mene, koje će doći i nastaviti ovo što mi radimo, da li su tu, kao što je rekao kolega, ja želim da se nadam da jesu, zato i se trudim, borim i podržavam, ali to je uvek negde u pozadini uma pitanje je da li će biti on, kao što je Luj 14. posle mene potop, posle nas, da li smo jednostavno izgubili to neku angažovanost mladih osoba i ljudi koji su ovde su i mlađi od mene, mogu i oni da pričaju o tome kako su njihove generacije, ali to je neka zabrinutost koja svako od nas mora da se u jednom trenutku svog života i delovanja susretne. Da me neko sa mojih 17-18 godina pitao da li smatram da je potrebno, da li želim da osjećam potrebu da se bavim takvim pitanjima, ja bih verovatno bila u fazonu da ne želim i da ne želim da me to opterećuje, ali kako sam starija, ne mnogo starija od tog trenutka... Ja bih to rekao i sa 40, kamoli sa 17-18. Da, ali vidim da život nije toliko lak i onda smatram da te teme neće toliko da me opterete, svakako život nije lak, a može samo da mi pomogne to što ću se baviti time kao neko mlad. Ništa mi život nije ni lakše ni teže ako se time bavim i mislim da ljudi treba da probiju tu predrasudu da će nešto to da ih ugrozi ako se budu bavili ovim stvarima. Ok, hvala. Pa dobro, ovo dobro izvuči kao završna reč u kombinaciji s onim što si ti kazao. Ono što vam sa svoje strane mogu reći je da taj talas osjećanja da je sve uzaludno nije nešto što dođe i prođe, to se vraća. Biće toga mnogo puta, i onda se prosto zapitaš čemu sve. Šta je moj odgovor kao nekoga malo starijeg od vas? Uvek kad sam se osjećao tako, razmišljao sam o tome da prosto nama niko nikad nije ni garantovao da ćemo se izboriti, da ćemo se pobediti, dakle, nije to tekma da ti imaš ono kao nameštenog sudiju i kao samo treba da izdržiš, a bit će pobeda sigurno, nego ti to radiš zato što ti tvoje unutrašnje razumevanje sveta, tvoj unutrašnji osjećaj kaže ovo je ispravno, ovo ovako mora, a ako veruješ da radiš nešto ispravno, onda nema veze da li ćemo pod znacima navoda pobediti ili nećemo, ti ćeš
kad legneš da spavaš, moći da zaspiš mirno i da kažeš pa šta je do mene, ja sam radio. Kad se gledaš u ogledalu, neće te biti sramota. Reći ćeš šta god bilo, nisam odustao, uprkos umoru, o čemu je vaš drugar takođe govorio, vrlo se osjećam i vrlo razumem to. Stvarno ima dana kad nemaš živaca za sve to i okej je da tog dana to i ne radiš, ali da se, ono što se kaže, napuniš baterije i onda se vratiš u borbu i mislim da strpljenje igra ogromnu ulogu u tome da stalno moraš da se vratiš na tu nultu poziciju kad pričaš sa neistomišljenicima, da probaš da se uvek setiš da je to ljudsko biće, da ima nekih razloga zašto ne misli isto, da probaš da što se kaže, ono, s rukom na ramenu, kažeš, dobro, čekaj, stani. I jako zamara to objašnjavanje od nule, ali ako osjećate da je to vaša ljudska misija, onda ćete se uvek iz tog umora vraćati ponovo u borbu. Meni ostaje da vam kažem hvala što ste bili ovde danas. Sad se gase kamera, ali se druženje ne prekida. Tu smo da pročeskamo i mimo kamera i nadam se da se vidimo i nekom sledećom prilikom. Hvala vam.